Želim pre svega da čestitam svim zaposlenima u firmi Armada Security prvu godinu uspešnog rada i postojanja, da čestitam gospodinu Križanu na šestoro mladih ljudi koje je zaposlio, koji primaju, kao što smo čuli, redovno plate, plaćeni su im svi doprinosi i nadam se da će on svoje poslovanje u daljem periodu širiti. Pogotovo što radi jedan ozbiljan posao, evo čuli smo i od gospodina Nikolića i od Marije, da ljudi iz Armada Security-a zaista se bave nekim poslom koji i tekako, možda čak i sami nismo svesni šta, koliko doprinose podizanju bezbednosti u našem gradu. Ja se nadam da će oni svoje poslovanje širiti. Drago mi je da je postoji jedna ovakva firma u Pirotu. Svedoci smo da u Pirotu u mnogim objektima rade pripadnici raznih obezbeđenja koje su uglavnom, čije centrale su uglavnom van Pirota, tako da mi je drago da jedna firma postoji ovako u Pirotu i nadam se da će se tehnički osavremenjavati u narednom periodu, da će zaposliti neke nove ljude i da ćemo se videti i naredne, ali i narednih godina. Tako da sve u svemu želim da im čestitam, neka mi se srećem i, kako kažu, na mnoga je ljeta.